Najviše zabluda ima o tome da ptice nas uznemiravaju, to je glavna zabluda, a u stvari radi se o tome da mi uznemiravamo ptice. Srećom, ljudi su sve svesniji potrebe da se živi zajedno sa pticama. Koliko je birdwatching zanimljiva stvar sa svake strane kad je pogledate. Vrabaca u Beogradu nema samo u onim zonama gde nema žbunja, barica i prašine leti. Dve najpoznatije vrste kod nas su lastavice i rode. One odlaze u određenom trenutku, vraćaju se u određenom trenutku i jedne i druge grade gnezda koja je potrebno samo da se doprave iduće godine. Ne možete vi Veneciju ili Firenze da zamislite bez jednog olova. To prosto ne postoji. Saradnja između nas arhitekata i nas ornitologa, da tako kažem, je isto veoma važna. Prvobitna akumulacija već 200 godina. Ako su ljudi pametni, taj talas dođe do nekle, odbije se i vrati se. Moraš da imaš dušu. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku hvala vam što ste ovde. Ostavite nam share, like, subscribe. Preporučite nas prijateljima. Ukoliko vam se dopadne ova epizoda, pogledajte i neku od prethodnih ukoliko ste prvi put ovde. Hvala našim sponsorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Ako želite da imate espresso u svom domu ili kancelariji, pogledajte Beansovu ponudu. Link je u opisu ove epizode. Naš drugi sponsor je Skandinavijan Design Center, u njihovim stolicama sedimo ovde u podcastu. Ukoliko opremate svoju kancelariju, pogledajte njihovu ponudu, imaju neke sjajne, sjajne proizvode. Naš treći sponsor je Grooming Masters. Ukoliko vam je potreban poklon za muškarca, za negu kose i brade, ukoliko vam je potrebna neka oprema za brijenje, pogledajte njihovu ponudu, oni su mi poslali jedan sjajan paket proizvode i zbog njih sijam, moja ćela sija u svakoj epizodi. Također, kod Grooming Mastersa imate i popust od 15%, ukoliko unesete kod JPJ15 prilikom kupovine na njihovom sajtu, tako da možete da ostvarite taj popust. Moj gost u ovoj epizodi je Božidar Milinković. Božidar Milinković je arhitekta sa ogromnom ljubavlju prema pticama. Jedan je od naših najvećih poznavalaca ptica, član je brojnih domaćih i međunarodnih udruženja za zaštitu ptica, a kao arhitekta i kao intelektual je jako mnogo radio i pomagao na proširenju svesti o tome koliko ono kako živimo u modernim urbanim sredinama utiče na ptice i na svet oko nas. Tako da ne bih vas duže ovde zadržavao, uživajte u ovom razgovoru. To je bilo to, možemo počnemo. No. Dobrodošli. Moje prvo pitanje je često za goste, u stvari najčešće, šta ima novo lepo? No, lepo je, granulo je sunce. Kad sunce grane, svi nekako progledamo i svi izađemo na crtu prirodi. Video sam, mnogo mi je bilo lepo to što jako brzo koristite preporuke. Maca nam je, Maca i ja smo pričali o novom restoranu i video sam da ste odmah u petak iskoristili preporuku. Baš sam o tome razmišljao, koliko u stvari neke preporuke ljudi treba iskoristiti odmah, ne to ono, odlagati i ostalo. Jasno. Pa naravno, ispala je prilika i onda sa prijateljima sam bio i bilo je glasanje. Aha. I sad u koga imamo najviše poverenja, svaki imamo po neku, tri smo imali, jeli? I onda je, na kraju smo izglasali ovu i četiri plus. Baš mi je drago. I isto tako sam ja dobio preporuku za vas u jednom trenutku. Me zvao Voja i rekao kao, moraš da upoznaš Božu, ovo je priča za podcast, mi smo bili na jednom ručku, on je krenuo da priča, uopšte nisam očekivao kao, oduvao nas je sa pričom, jer koja priča kao, pa znaš spoj ornitologije i arhitekture, rekao, dobro, kao ajde. Ali ajde, kako da postavimo priču? Kako ste vi uopšte ušli u tu priču? Sećam se, šta je došlo pet? Da, sećam se jedan put
u nekoj emisiji na studiju B su me pitali kad sam ja to počeo. I onda sam morao da razmišljam, i to je stvar koju sam usvojio zbog tog razgovora, sad da ne ispadne da lažem. Ja, i mislim, sad mislim da je mnogo ranije. Sećam se jedan put kao mali, kad je neko pucao iz vazdušne puške i ubio vrapca zimi. Ja sam se tresao ceo dan, nisam mogao da spavam i tako dalje. I od tada sam počeo ptice da gledam na sasvim drugačiji način. To je što se toga tiče. Što se tiče ptica i ornitologije. A što se arhitekture tiče, to je počelo od komšije stolara koji je pravio izvanredne stvari i ja i dalje mislim da su stolari gotovo arhitekte. A u smislu nekog školovanja i kad ste donali odluku da će to da bude arhitektura, baš ste znali unapred ili... Ma, nisam znao napred. Svakako je, moj život je obeležen. Svi su me na to gurali, da su u meni nešto prepoznavali iz toga, na kreativne stvari. I stalno je nešto kreirano, stalno nešto, što je rekla baba, samo izmišljaš nešto. I uvek sam dobro crtao i iz tog crtanog i iz toga što sam dobro pisao, pisanog, je trebalo nešto da se izrodi. I kretalo se između, ne znam, režije na Dramskoj akademiji i arhitekture na Arhitektonskom fakultetu. I na prvo nisam otišao, nisam imao hrabrosti da odem položem, na drugo sam otišao. Posle sam završio i enterijer na primenjenoj, tako da prosto to je nešto što i mora da ima umetnosti, ali mora da ima i nekakvu inženjersku logiku. A spoj sa prirodom? A spoj sa prirodom se nikad nije prekidao. Uvek je bio taj neki awareness, kako to na engleskom kažu, kod nas nemamo odgovarajuću reč za to, svest, stalna svest, svakodnevna svest, svest u svakom trenutku. Svesnost? Pa, svesnost nije, svesnost mnogo više znači od ovoga, ali svest o postojanju još nečega pored tebe i stalna svest o tome da postoji drugi ljudi, da postoji priroda, da postoje, ne znam, životinje, na kraju i te ptice. To je uvek bilo kod mene. Nikad nisam imao spuštene ili zaklopljene frange ili kako već se zovu sve te, ono, možda kad legnem da spavam. Imali ste dosta onako ozbiljnih i putovanja i svega toga koji su bili vezani za ornitologiju, pa ajde da napravimo, meni ste napravili divan uvod o ornitologiji, možemo prođemo to ponovo za gledalce. I slušajte. Za putovanja? Za ornitologiju. Jasno. Da prvo postavimo šta je ornitologija. A, da, pa ornitologija je, sad je to ozbiljna, priznata nauka o pticama. O svim aspektima ptica. Nastala je kao i većina nauka iz interesovanja ljubitelja, to jest amatera, jel'i? Koji su bili imućni, te time i dokoniji, da mogu da se bave još nečim, a ne samo upravljanjem imanjem ili već ne znam šta, eksploatisanjem drugih, što bi rekli levičari. Vremenom su ta interesovanja prezentovana na razne načine svetu, urbi et orbi. Pričali su drugima o tome, svi ti ljudi koji se time bave, ali su i pisali. Naprimjer, prvi koji je objavio bilo kakvu knjigu, o tome je bio Fridrih II, car Svetog Rimskog carstva. Onaj što se nije dopao mnogo, pa su ga smaklili zato što je napravio dil sa muslimanima u vezi sa osvajanjem Jerusalima i tih stvari. On je prvu knjigu objavio, a da se zna.
Ima nekih naravno priča iz Aristotelovog vremena, ali to nije stiglo kao knjiga, jeli, nego su samo fragmenti, segmenti i tako dalje. I vremene to u 19. veku su polako, sva ta interesovanja postajala nauka pod uticajem prethodnog veka, to jest prosvetiteljstva. Uh-huh. Ajde sad od toga da napravimo nekakav sistem. I onda su prosto napravili sistem od ornitologije. I sad imamo uglavnom profesionalce koji vode ornitologiju i koji žive od toga. I njima je to posao. I oni su uglavnom službenici. I ne gledaju baš uvek blagonaklono na nas ljubitelje, amatere. I mi moramo da paralelno da idemo sa njima, a gde, u dobrim udruženjima i zajedno. Mm-hmm. Mi imamo kod nas jedno dobro udruženje u Srbiji, BirdLife Srbija, mm-hmm. sedište u Novom Sadu i u Beogradu. U svetu imam mnogo više tih gde je ta saradnja dobra, ali ornitolozi, kad ste vi prinuđeni da od toga živite, onda polako počne da čili ta neka ljubav, mm-hmm. i to vam postaje posao. Što bi Crnogorci rekli, rabot. Ali vi ste član tih udruženja od Barande do Amazona. Jes, tu Barandu sam, rodu Barandu sam i osnovao, sad i bio predsednik 10 godina, sad više nisam, a član jesam. Naročito udruženja koja se bave proučavanjem i zaštitom papagaja u svetu, mm-hmm. jer to je moja subspecijalizacija. I onda tu sam, ne znam, ima nešto što se zove World Parrot Trust. Dobro. To je krovna, ajde kažemo, organizacija za zaštitu i proučavanje papagaja, pre svega za zaštitu. I to je udruženje koje ima najviše akcija u zaštiti. Oni rade legislativu, na primjer, zabranu transporta divljih životinja, koje odmah sve švercere izbacuje iz igre. Jeli? Oni rade zaštitu na terenu, zaštitu staništa ptica i tako dalje. Tako da velike rezultate postižu ta udruženja i sve veće i veće u svetu. A jedan od tih akcija je bila ono kupovina zemljišta u Amazonu. Jeste, to su rane 90. godine su prelomne bile u tome. Jedna od tih akcija je bila kupovanje, neke od svetskih organizacija su ponudile zemljište u prašumama Amazonije na prodaju. To je nekima izgledalo šta je ovo, međutim, o čemu se radilo? To je bio jedan zanimljiv vid zaštite. Vi kupite jutro ili dva i postanete vlasnik, zaista pravi vlasnik toga, u zemljama u kojima može stranac da bude vlasnik, a većina ih u Južnoj Americi takva, i u centralnoj, i samo što se obavezete u tom kupoprodajnom ugovoru da nikad ništa odatle nećete uzeti, ništa živo, ni biljku, ni životinju, niti ćete ikom izdavati taj prostor za te vrhe. I vi ostajete do kraja života i to se i nasleđuje, vlasnik zemljišta koje neće promeniti svoj izgled. Koje će i dalje ostati ta prašuma. Druga zanimljiva akcija koju smo radili je prikupljanje odgajivača i vlasnika papagaja kućnih ljubimaca, prikupljanje šarenog perja za razna južnoamerička i srednjeamerička plemena koja se kite tim perjem. Dobro. Znate, poglavica nekog plemena mora da ima najviše perja i on, aha, mora najviše šara papagaja da ubije, aha, da bi skinuo to perje i stavio u svoju perušku. E sad, da to ne bi radili, mada oni to od uvek rade, i da su samo oni neprijatelji papagaja, oni i harpije recimo, aha,
ptice, ove grabljivice, tu ne bi bilo nikakvih problema, ali pošto se nagomilalo i drugih neprijatelja tim pticama, onda smo mi počeli to da prikupljamo, da im šaljemo, to se poštom slalo Kostariku, Gvatemalu, sećam se ti, i u Ekvador, tih zemalja se sećam, da bi se oni time kitili, da ne bi ubijali te papagaje koji su sad odjedno postali ugroženi. Kako je to nivo akcije, da se to prikupi sve na jedno mesto i ostalo, da, šta šalješ perije kao? Pa da, strašno zanimljivo. Napravili ste puno epizoda baš za emisije, baš za Studio B, za treći kanal i ostalo, gde ste tu priču dalje širili ovde publici, ali jako malo u poslednje vreme. Ne više interesovanja ili šta je u pitanju? Ne, nisu više mediji ono što su bili. Sad ti to ljudi nalaze na druge načine informacije o tome. Tada je to bila slatka, nova, dodatna, usputna informacija. Baš lepo da čujem nešto o pticama. Baš lepo i da čujem nešto o svom kućnom ljubimcu, jer dosta ima ptica kućnih ljubima. Naročito kanarinaca i papagaja, što malih, što velikih. U poslednje vreme sve više velikih, jer u poslednje vreme ima mnogo više odgajivača kod nas tih skupih ptica. Recimo, pojma, sokolova koji love i papagaja onih velikih koji su statusni simbol postavljeni. I ti sokolovi se prodaju, na primjer, po Bliskom istoku za velike pare, a opet ove velike are papagaje ili veliki kakadui se prodaju i ovde, ali po Evropi uglavnom isto tako za neke velike pare. A šta je tu legalno, šta je nelegalno? Sad je sve legalno. Nekad je bilo sve alegalno, ajde da kažem silo. Da, jer nije bilo nikakvih propisa o tome, a nije nelegalno. Dobre. Onog trenutka kad su doneti svi ti propisi i kad smo potpisali recimo i tu Vašingtonsku konvenciju o zabrani trgovine ugroženim vrstama, dobro, do duše, nismo odmah počeli da je primenjujemo, trebalo je 10 godina od potpisivanja do početka primenjivanja. Od tog trenutka stvari možemo da nazivamo ilegalni. Pre toga smo mogli da kažemo nemoralno je, nije u redu, nema smisla, kako te nije sramota, kad ljude ubeđujemo da ne rade takve neke stvari. Da ne švercuju ptice, da i tako dalje. Od nekog trenutka su se svi upisali tamo gde treba, uzeta je, zapisane su sve ptice, sve odgajivačnice i svi u ovoj zemlji i svi su u nekom trenutku postali legalni. I svi to rade legalno. Postoji recimo baš to društvo BirdLife Srbija, ono ima stručnjake koji idu i kontrolišu to i postoji, ajde kažemo, spisak ugroženih vrsta kojih ima kod odgajivača i spisak ostalih. Jer postoji neka, ajde kažemo, svetska lista o tome, zove se CITES, i taj CITES ima 3 kategorije. Ima ugrožene vrste, kad se radi o transportu, trgovini i stvarima, i tu je apsolutna zabrana svega toga. Ima drugu vrstu koje nisu ugrožene, ali se vodi ozbiljno računa o njima, i na trećem je mestu, na primjer, one tigrice i nimfe, o tome baš onako, to može se trguje i može se odgaja kako hoćeš i koliko hoćeš. Zašto su nam ptice važne? Koji bi bio odgovor na to pitanje u sveokupnom nekom sistemu? Pa, odgovor bi bio, zamislite svet bez ptica. To je onako za svakog malo da se prodrma, štipne, počne zamišljam. E sad, znamo da ima veoma mnogo ljudi koji nisu ni skloni, a boga mi nisu sposobni da zamišljaju stvari. Za njih možda treba malo
podrobnije objašnjenje. Mislim, šta to sve ptice rade ovoj planeti, ovom svetu, ovoj našoj prirodi, od oprašivanja biljaka do druženja sa njima. Mm. Mislim, to je toliko veliki dijapazon od smanjivanja broja štetnih insekata do ishrane sa pticama. Mislim, mi se hranimo sa nekim od ptica koje se gaje upravo za takve stvari. Tako da je ogroman dijapazon svega toga zbog čega su nam ptice potrebne, baš potrebne. A koje su neke najčešće zablude ono, koje su za ptice? Naročito u urbanim sredinama gde se često ono, ljudima smetaju golubovi i tako. A najviše zabluda ima o tome da ptice nas uznemiravaju, to je glavna zabluda, a u stvari radi se o tome da mi uznemiravamo ptice. One su tu negde živele u nekom ambijentu, onda smo došli mi, prosuli sav taj silan beton i zbunili te ptice, prosto smo ih zbunili, one ne znaju više šta i kako, gde da se denu, one koje su se sklonile, koje odlaze dalje, jeli, u unutrašnjost, s njima nije toliki problem, ali veliki broj, s obzirom na to da su ptice oportunisti, veliki broj vrsta ostaje u blizini ljudskih naselja, u blizini svega toga što smo i mi doneli. Mi kao civilizacija i uopšte, mi kao ljudi. Mi kao vrst. I ostaju tu i onda to postaje jedna interakcija u kojoj bi trebalo da se naučimo i mi i oni. Oni će to lakše i uglavnom su se naučili da živimo jedni pored drugih. Da ne gledamo te ptice kao, ne znam, štetočine, kao dosadna stvorenja, kao, mislim, prosto da znamo da su oni tu pored nas, kao što je pored nas naša porodica, kao što je pored nas naš park, naša ulica, naša kuća, zgrada, drvo, pored, otprilike tako. A sad mi je interesantna ta kombinacija, odnosno veza arhitekture i ljubavi prema pticama, koji su neki arhitektonski pogledi na svu tu urbanizaciju koja nam se dešava i šta je nešto što gradovi treba, šta je nešto što su gradovi radili, koje su neke inicijative koje su bile dobre, koje su u interesu i u pravcu života kvalitetnog sa živim bićima oko nas. Ključna stvar je da budemo stalno svesni toga da su ptice pored nas. I ne samo ptice, nego svega onoga što je pored nas i bez čega bi se sve u vezi s nama kao vrstom i u vezi s nama kao društvom sve promenilo. Dakle, da budemo svesni da je pored nas priroda, da u toj prirodi ima i ptica i da bez toga mi ne možemo da postojimo identitetski. Prosto identitet naš se izgubi ako nemamo toga. Mi postojimo samo u okviru toga ili zajedno s tim, kako ko gleda na to. Tako da svaki pristup, svake delatnosti, a naravno i arhitekture, mora da uzima u obzir prirodu i u toj prirodi te ptice. Da uzima i jazavce i lisice, ne znam šta god, ali ptice svakako, jer one su nekako u isto vreme i simbol slobode. Tu pticu kad vidiš, ti kažeš, ja, kako bi bilo dobro da ja neki put mogu da preletim, preletim i tako dalje. Imamo i na grbu. Pa recimo, imamo i na grbu pticu. Ta bi ptica na našem grbu trebala da bude, bez obzira što je dvoglava i kao takva ne postoji, trebala da bude oro krstaš. To još ne postoji zvanično, nije na to postala zvanična ptica državna, niti je ono proglašeno za krstaša, zato što je srebrn. Krstaš ima malo srebra samo po leđima, tako da nije ceo srebrn, pa se mnogi pitaju da li je to to. A jeste. E, taj krstaš, u jednom trenutku nismo imali ni jedan par kod nas upravo
zbog trovanja, zbog raznih načina da ih oteramo od sebe. Sad su se društva dosetila, pre svega Bird Life Srbija, da ne pričaju mnogo o mestima gde su oni počeli ponovo da se legu i sad imamo 5-6 parova orlova krstaša u Vojvodini i na njih se pazi kao i na druge kažem velike ptice, grabljivice, orla belorepana ili surog orla ili stepskog orla koji povremeno tu dođe, na njih se pazi, čuva se više nego što je bilo ko do sad pomišljao da može. Uglavnom je ono priča beloglavi supuvac, to je primarni ono nekako simbol ovaj, ptice i briga o pticama, ono, i priča o... To je odlična priča, sad je pitanje mere dokle se došlo i šta dalje i kako ali to izbalansirati. Ali svima negdje glavi ono slika, ono kao snimak beloglavog supa kako leti od kanjona u voci i ostalo, to je baš nekako... To je divno, to je divna priča, to je priča takođe o nekoj vrsti introdukcije. To su ptice koje su bile proterane i ostale su možda na paru, dva, otišle, pa se povremeno vraćale, pa dolazile i tako dalje, dok Saša Marinković, čovjek koji je najzaslužniji za to, nije pokrenuo to kao akciju, osmislio i izgurao, naravno sa svima ostalima koji su u tome učestvovali, i sad imamo dva mesta, imamo negde ispod Medvednika, oko Trešnjice, između Valjeva i Bajine Bašte, manju jednu grupu i ovu veliku grupu na ovcu. To je divna stvar. A kakvi su upravo to neko teranje iz gradova i svega ostalog, kako je recimo ovaj drugi deo koji ste pričali oko trovanja, niko ne ide, to ste meni ispričali, niko ne ide namenski da truje ptice, nego se to dešava posredno, to je ta ovaj, neusklađenost svih naših službi i svega toga. Da. Ovaj, kako dolazi do trovanja recimo grabljivica? To se na latinskom zove circulus viciosus. Lažni krug. Dobro. Tebi smetaju voluharice i ostali glodari na poljima Vojvodine. Ti posegneš za nečim što ti se čini u tom trenutku najjednostavnijim, najjeftinijim, taj neki furmint, otrov, pospeš po svim njivama i počnu lepo da se truju sve te voluharice i svi glodari poljski. Ali njih otrovane dođe mišar, ptica grabljivica, i otrovano pojede i on se otruje. Isto tako dođe pojmane orao belorepan, koji nije baš neki najspretniji lovac, pomoći što ne smeta neki put i lešinu da ovaj, i potruje se. Tako da velika se borba vodi sa, da se ubede ti seljaci ljudi, da što više ima mišara i belorepana, orlova i drugih grabljivica koji se hrane tim glodarima, da će manje biti tih glodara. Trovanje glodara smanjit će se privremeno broj glodara, ali će se drastično smanjiti i broj grabljivica koje se njima hrane i oni će se razmnožavati sve više i više. To je priča, čuvena priča za vrapce Van Pea u Kini. Tamo negde posle pobede revolucije kineske 50. godina su primetili da im vrapci pokupe mnogo prinosa sa polja, pokljucaju, a počela je da vlada glad tad. Njihova petoletka je rekla, na primjer Mao Tse-tung je rekao, u ovoj petoletki za 5 godina iskorenit ćemo glad, nema gladi, ali se umešali, oni su bar tako mislili vrapci, i padne naređenje po svim selima da se pobiju svi vrapci, i ta akcija bude veoma žestoka i prilično uspešna. Ali šta bude pošto se vrapci u vreme leženja hrane najviše proteinima životinskog porekla, a to larve, bube,
crvići, muve, komarci, ne znam ja, sve ono, insekti, to se namnože insekti i oni postanu mnogo veći problem nego što su bili vrapci. I onda se zaustavi akcija, trebalo je dosta godina da se vrapci ponovo vrate u taj ambijent i da se iskoriste u odbrani od toga. Tako da i kod nas treba mnogo vremena da se vrate te populacije mišara, jer mišaru treba pojma nevam koliko godina da se podigne novi par koji će se reprodukovati u odnosu na one voluharice koje podignu pet legala u toku jednog godina. Da, da li mogu ljudi nekako da pomognu u tome, ta udruženja pomažu u tom domenu ili postoji način da se potpomogne reintrodukcija nekih ptica na nekim prostorima? To se ne radi baš mnogo sistematski, ali kao što je to rađeno kod nekih sisara, svi znamo da je vraćen dabar, pa nešto kao bizon, mada znate, kad se nešto rodi, valja ga ljuljati, a kod nas nismo baš nešto vešni i skloni ljuljanju. Kao kad napravimo zgradu, mi je više ne održavamo. Tako i ove akcije. Kod nas je kad se nešto napravi, valja se slikati. Da, i to je to. Da, gotovo, da. Ima takvih pokušaja. Sjećam se da je negde iz Kazahstana pre 15 godina stigao par bradana u Beogradski zoološki vrt. S namerom da se tu prilagodi i da se ti bradani puste... Šta biše bradan? Aha, bradan je narodu poznati kao kostoberina. Upravo nešto iz one priče koje ste mi danas ispričali. To je velika grabljivica, veliki orao, koji je mahom lešinar, koji od ostataka, znači njegova niša u ishrani su ostaci iza onog beloglavog supa. Mm-hmm. To stanu kosti. Šta on radi? On uzme kost veliku, podigne u vazduh i spušta je ono što rade vrane na našim semaforima, spušta je na neku stenu, tu kost, ona se razbije, on onda guta ili čitave komade, sitnije komade kosti, jer unutra ima srži i hranljivi sastojaka, ili tu srž pokupi, ili sve zajedno. E, to je bradan ogromna, koja je nekad živjela kod nas, ali je pre, recimo, početkom 90-ih, posljednji bradan viđen kod Demir Kapije u Makedoniji. Mm. I on je otrovan. Uglavnom su trovani. Recimo, vi trujete u mnogim delovima zemlje, trujete te glodare na poljima, a na obodima šuma vukove ili šumom. Kao vukovi će da vam pojedu jagnjat, pa sad ćemo mi da ih potrujemo. E, sve to zakači još neko, a ne samo vuk i ne samo glodar. I sve to polako postaje zabranjeno u akcijama koje mi vodimo, mi ljubitelji, ili ta udruženja, ili trebalo bi ministarstvo, ali to malo baš šepa. I ti bradani su bili doneti u zoološki vrt, sjećam se da se ta digla dževa, šta će nama to. Mm-hmm. I, kao, to je egzotična vrsta. Nije egzotična, to je vrsta koja je bila kod nas. I onda tako je isto urađeno u Alpima. Švajcarci su isto tako donili, reintrodukovali i sad vi imate bradane u Alpima. Vraćen je bradan koji je nekad bio, ali je proteran na razne te načine, uglavnom trovanjem i uglavnom intenzivnim stočarstvom, gde više nema crkotina. Oni su živjeli tamo gde ugine krava, ovca i tako dalje, kao što su i svi lešinari od toga živjeli. Mm-hmm. I i sad je vraćen i mora da se vodi računa da im se na određenim, kao što mi na ovcu, ostavljamo neku ishranu, jer više nema prirodno te ishrane, moramo mi da potpomažemo da bismo tu vrstu zadržali. Tako i bradane koskama hrane u Alpi. Pa to je kod, posle onog videa, ono, Vukovi Jelustona, jako
mislim da je ljudima mnogo razumljiviji koncept reintrodukcije nekih vrsta i uspostavljanja neke ravnoteže u ekosistemu i koliko samo jedna vrsta može da napravi ozbiljnu razliku u ekosistemu. Pa jeste, samo jedna, ali prava, potrebna, ona ga nedostaje, ona može da napravi neverovatnu razliku, ona može da stabilizuje ekosistem, da ga vrati u ono u čemu on najbolje funkcioniše. Samo jedna vrsta neki put, a neki put se radi o više vrsta, ali sve jedno. Druga vrsta, na primjer, i treća vrsta koje su primećene poslednjih godina da polako doleću od nekud s juga kod nas, su crni lešinar, to je jedan lešinar koji je još veći od ovog našeg beloglavog supa, koji je nekad isto ovdje živio, i bela kanja. Bela kanja, ili što naši komšije Hrvati kažu egipatska crkavica. To je isto jedna ptica lešinar koju počinjemo da viđamo na nekoliko mesta u Srbiji i u Crnoj Gori. Često pominjete to nekad bilo ovde. Koliko imamo kvalitetnih tih zapisa šta sve nekad bilo ovde? Pa imamo. Imamo, sad mi pada jedan drugi zapis veoma zanimljiv na pamet, o tome da su ovde čitava sela u srednjem veku bila zadužena za hvatanje i treniranje sokola za lov. Sokolarstvo. Sokolarstvo. Da je car Dušan imao sela za sokola. Da su to Turci posle nasledili i zadržali. Nisu dirali. Ta sela su imala povlastice. Selo postalo je poznato kad je bilo na zemljotres na Kopaoniku pre 20 godina, ne? Đerekare na Kopaoniku, Blaževo i Đerekare su bili postali po... Đerekare u stvari znači to, sokolarsko selo. Tako da odgovor o tome koje su vrste, koliko vrsta, u kojim funkcijama i tako dalje, može da se nađe u raznoj literaturi. O nekim pticama i u književnosti 19. veka. Naprimjer. Mi nemamo duboku književnost, ali u svetu su se te stvari beležile od srednjeg veka pa na ovam. Ajde sad vratimo u gradove. Koliko nas sve ovo što se danas dešava sa urbanizacijom i sa tim nekim životom, to mi je bilo jako lepo kad ste jednom uporedili život ptica na drvetu i život nas u zgradama, da smo i mi otišli u visinu kao i ptice, i koliko je taj neki, ta neka interakcija ljudi i ptice, da malo raširimo taj deo priče. Gledajte, srećom, tu je sve bolje i bolja situacija, srećom ljudi su sve svesniji potrebe da se živi zajedno sa pticama, paralelno, jel'i? A ne da se oni proteraju da bismo mi bolje živjeli. Mi ništa bolje nećemo živjeti ako oteramo čak i ove dosadne feralne golubove, ove gradske golubove, čak i njih. Probali smo da oteramo ove sitne ptice kad smo posekli u određenim krajima sve drveće i naročito sve žbunje, jer sitne ptice, to kažemo, jeli, da ljudi znaju, se najbolje sakrivaju u žbunju. Vrabaca u šumi gde je samo visoko drveće gotovo da će ni da bude ako nema i nisko žbunja. Slično i sa senicama. A to je sve prokrečeno. Znači ja znam, recimo po Banatu često putujem i onda znam ali parkovi manje više svako selo imalo neki veliki park i tu je nekad uvijek, u centru, da. Tu je nekad uvek bilo zatvorena slika nekako, a sada može da se gleda kroz svaki od tih parkova jer su sva ta žbunja raskrčena i su to neko među rastinje. Jeste, nikad nije bilo ovoliko nepoznavanja, nikad. Čak uvek smo govorili, znamo mi da je neznanje mnogo veće od znanja, ljudsko neznanje, ali ovoliko nepoznavanja, stvari kojima se bave nadležni, nikad nije postojalo.
Znači, nadležni, govorim o tome, na primjer, Zelenilo, ili ti koji su Srbija šume, Vojvodina šume, znači, državne organizacije koje treba da vode računa o o nečemu što je zeleno, između ostalog i o prirodi. Nikad ovoliko nepoznavanja materije kojom se ljudi, ti ljudi bave i zato primaju platu, nije bilo. Sad smo u takvoj jednoj situaciji gde ljudi to rade, a da nemaju nikakav plan šta sutra. Sad će on to da očisti, on će da uzme svoj neki procenat, neku crkavicu, neku platu, kako ko od njih, u zavisnosti od toga gde je u hijerarhiji tog posla, i ništa ga dalje ne zanima. Tako da smo sve više prinuđeni da mi građani na neki način uzimamo u svoje ruke tu brigu, tu zaštitu. Nekad mi se učini da oni to i hoće, da ne moraju oni ništa da rade, da mi preuzmemo sve. A to opet nije loše, nema veze, ajde preuzet ćemo, ali bar da nam ne smete. A koje su onda te najbolje prakse koje obični građani mogu da primene? To su udruženja. To su uglavnom udruženje. To svakako treba da bude. To je ono što će neki da kažu nevladine organizacije. Pa naravno da su udruženja nevladine organizacije. Mislim, to je. I udruženja u kojima će biti ljudi kojima je stalo do toga. Obično je to tako. I to je i dalje najbolji način. Onda saradnja među udruženjima, saradnja među udruženjima na svim nivoima i, ajde da kažemo, u celom svetu, na primjer, sećam se kad kažemo saradnje. Tamo negde onih najgorih 90-ih godina su, kad je Jugoslavija tadašnja, to je Srbija i Crna Gora, kad su bili pod sankcijama i kad je odjedan put su plate bile, ne znam, 10 maraka, kad je egzistencija dolazila u pitanje, sjeća se jedne akcije u zoološkom vrtu. Životinje su počele da ostaju bez kvalitetne hrane i bez lekova u tom zoološkom vrtu. I onda smo se nešto obratili nekim raznim svetskim i javio je Štutgarski zoološki vrt. I rekao, šta vam treba? I ja sam napisao, sjeća se, spisak. Šta treba, ali sam ja pre svega mislio na ptice tada, ali se to proširilo i drugim stvarima. Spisak šta je potrebno, dakle neko drugo društvo, neko, tome se priključilo i Udruženje za zaštitu ptica Nemačko, i vi ste u najgora vremena dobili, došao je šleper i kombi, šleper pun hrane, zoološki vrt beogradski, kad smo bili u totalnoj blokadi, i kombi pun lekova i suplemenata za životinje to je, ajde kažem, jedna ilustracija saradnje. Vi možete da sarađujete, ili recimo, mislim, kad govorimo o reintrodukciji, imate ljude koji odgajaju tu i tu vrstu ptica za reintrodukciju, jer je retka, ugrožena i tako, ali ima na primjer tri mužjaka, nema ni jednu ženku, a Pera, Žika i Mika imaju tri ženke, da, tamo negdje. I ta saradnja da se uspostavi, isto tako veoma važna saradnja. Saradnja između nas arhitekata i nas ornitologa, da tako kažem, isto veoma važna. Arhitekta kad projektuje nešto, pre svega urbanista, ali i arhitekta, mora sve te aspekte da ima u vid. Mora da zna da je park vrlo važna stvar u nekom naselju, oko drvored, park i uopšte zelenilo, žbunji, već šta treba, da je veoma važno odmah. Ne možete vi 20 godina da čekate da nešto nikne. Vi oterali sve odatle koji su u tome živjeli. Je li istina da se sada ova nova podloga za parkinge, znači ova kocka, koja ima kao u sebi prostor za zemljište, računa kao zelena površina? Da.
Znači, da, to, da, istina. To je jedna od većih prevara jest. Trenutno. Jeste, jer kao tu može da nikne korov, trava. Trava, da, da, da. Znači, ono, time sad pokrivaju sve parkinge. Mislim, ono, stvarno lepo izgleda, ali ovaj, jeste, ali to nije zelena površina, mislim. Pa naravno, nije. I parking i zelena površina. Da, da, i sljedeća stvar će biti ove, ajde kažemo, krovovi. Zeleni krovovi. Koji se već rade. Mm-hmm. I one čuvar kuće, a njih ima bezbroj vrsta čuvar kuća. Pa i kod nas ima 50-ak vrsta da se nabavi. Su idealne za te krovove. Čuvar kuće, ne morate brinete ni zimi, ni leti uopšte. One same prežive, no, a daju ipak neki kiseonik i dobro izgledaju iz Google, na Google Earthu, da, iz vazduha. Slika sa satelitom. Jeste. Sad, u poslednje vreme, naravno obećavaju, još niko to nije napravio, ali kad prezentiraju projekat, dobro, onda vam prezentiraju te razne 3D-ove, kako se to kaže, sa vertikalnim baštama, sa zidovima, da, koji su u zelenilu. To može isto tako da bude veoma značajno. Što mi što imali u Srbiji sa puzavicama nekada. Što je normalno. Ali su puzavice počeli da kao poješćem u kuću ili zgradu ili ne znam šta. Pa eno, cela Engleska je u puzavicama. Nikom ništa nije pojela. Naprotiv, sve je odlično i dalje funkcioniše. Ona se koristi da bi sakupila u sebe svu vodu i da bi drenirala. Da bi zadržala tečnost. Ono što treba da zadrži i otpustila ono što ne treba da zadrži. Otprilike, ona ima taj jedan sunđerasti pristup u jednom delu, a opet sunđerasti i u drugom, jer sunđer i otpušta. Kao građevinski materijal siga ili bigar, to je jedan kamen. Uglavnom sve naše srednjevekovne crkve su građene od toga, a upravo pa su posle oblagane. Mm-hmm. To je onaj šupljikavi što izgleda kao kamen. Mm-hmm. Kod nas se u gradu najviše viđao oko nekih fontana i tako nečega. Dobro. On je primjer za tako nešto. Eno ga, traje na svim crkama. Da. On je otprilike kao ta zelena fasada, to je puzavica. On sve primi, ali sve i odpusti. Izvanredan je u tom smislu. Sam pravi balans. Da, siga ili bigar, drugačije ga zovu. Ali poznato je kao siga, kao pećinski neki, ili iz vode ga vade. Mm. I dok je mokar, mogu testeran da ga seku. Kad se osuši, već ne. On poprimi druga svojstva. Da, sjajno. Ajde samo da još jedan korak nazad, znači rekli ste za građane mogu da pristupe udruženjima, da se organizuju i ostalo, ali na nekom nivou sada živimo u suludo brzom vremenu gde prosto možda neki ljudi nemaju vremena, a želi bi da u svom nekom ambijentu, terasi, dvorištu, da, naprave bolje uslove. Koji bi bili neki saveti za takve ljude koji žele prosto nisu u fazonu da sada učestvuju maksimalno, ali ne žele ni da smetaju pticama. Znači, koje su neke stvari koje bi svako od nas mogao da uradi da to sve učini boljim? Prva stvar je da se trude da bar neko parče prirodnog ambijenta zadrže i da ga neguju i da ga održavaju. To je prva stvar. Da ima ispred zgrade, u dvorištu svoje kuće, na balkonu, to neko zelenilo. Mm-hmm. Zelenilo koje može da bude drvo, koje može da bude žbunje, koje može da bude već, pojma, nemam šta, kao ona malo prepomenuta varkuća. To je prva stvar da ima. I da se napravi nekakva komunikacijska veza između tih stvari. Mm-hmm. Znači onoga ispred zgrade, onoga što je u dvorištu i onoga što je na balkonu. Da tu ima nekakva veza. Druga stvar i ono što je najraširanije ovde su hranilice i pojilice, da se to ne zaboravi. Pojilice za ptice. Sad sa ovim ledima posljednjim jest. Mnogo važno. Da. E sad, pojilice mogu da budu male, ali stalno da bude u njima vode, da zna, a mogu da budu i velike, ali plitke, da unutra uđu ptice i da se kupaju u isto vreme kad i piju.
Znači, mogu i jedno i drugo bude. I hranilice. I da se vodi računa o tome, znači, to može se raspitati, to nije problem sad. Koje ptice želiš i koje ptice žive tu u tvom kraju i šta njima treba. Kao što je sad, recimo, imali smo neku akciju šta zimi davati ptica. Jeli, u stvari zimi ih samo i treba dohranjivati, leti se one. Pa kao da li je dobro i za koga je to dobro da im se daje, ne znam, slaninica, goveđi loj i tako dalje. Dobro za sve, ali senice će pre svega na to da se prime. A njih najviše ima, one su najveći oportunisti i one najviše prilaze tim našim balkonima i tako dalje, zim. Ja mislim da sam imao to kada sam okačio kobasice na terasu i visile su onako, bukvalno jedna je stojala na opačke i kljucala od ove. Jeste. Znači, životinski protein i masnoća zimi, ali pre svega masnoća, drži kao i naš. Sve što ima u dobroj kobasici. Da, i treća stvar koju mi možemo da uradimo su gnezda, kućice. Ali za određenu vrstu da bude tačna, a ne da bude otvorena, na primjer, za senicu sa otvorom toliki da tu može da uđe i vrana da ukrade jaja i pojma, nemam, kobac i šta već. Nego tačno da se zna pojma, nemam, otvor, prečnik otvora za senicu, ako je kućica 32 mm i tako dalje. Mislim, svaka ptica ima svoje. Aha. I ovaj... To su tri stvari koje svi mi možemo da uradimo, a da ne posvećujemo mnogo vremena, osim što treba da vodimo računa, jer su pune hranilice i pojilice. Da. A koji je najhumaniji način za ljudi koji ne žele ptice na svojim terasama? I, jer ima gomila situacija gde, ono, vidio sam sad da je grozno, ono, vidio sam neke varijante sa onim šiljcima, pominjali ste sami feralne golubove i sve to, pa sad montiraju neke šiljke, vidio sam neke veštačke vrane, vidio sam gomilu tih nekih rešenja, neka svetla čudna, neki zvukovi na fotoćeliju. Ti šiljci, naravno, ako ne može na to da sledi, ali šta će vama šiljci na vašoj terasi? Šta radite sa tim šiljcima? Vi ste upropastili svoju terasu sa tim šiljcima. Te vrane veštačke koje deluju... Znaju da se zavuku, ako je na terasi recimo klima uređaje, pa onda znaju da stanu od gore na klima uređaje, onda ima prosto mali prostor između klima uređaja i plafona i tu se zavuku i onda tu obično ima dosta izmeta dole. Da, to mogu... I onda obično tu na te klime stavljaju ili na ove... Na ograde. Na ograde, da. Dopunili smo kafu, pa da nastavimo... Interesuju me ti veliki projekti koji se sada dešavaju u urbanim sredinama. Neverovatna je ta galupirajuća urbanizacija. I sad imamo, ono što mene interesuje jeste kako su recimo Holanđani to radili. Oni su potpuno neke delove zemlje promenili izgled. Kako se to radi u velikim sredinama gde rastu zgrade enormnih veličina, kako to utiče na ptice i koliko se ljudi institucionalno brinu o pticama i kako se to sve dešava i kod nas da je primarni motiv novac, a tek posle briga o svemu ostalom. Industrijska revolucija je u stvari ceo 19. vek i dobra polovina 20. veka su bili proterivanje prirode i svega onoga što živi u prirodi zarad onoga što se zove progres čovečanstva. Znači, ta industrija je zaista protivila. Ogromni rudnici, ogromne stvari su prosto sljuštile svu prirodu sa lica zemlje. Ogromne fabrike koje su zagađivale su prosto pobile ne samo ptice i ostale životinje, nego i ljude u tim krajevima. Dakle, industrijska revolucija je bila jedan neverovatan talas, ali danak koji smo svi mi platili kao civilizacija tom progresu. E sad, taj talas, kako je to u prirodi,
ako su ljudi pametni, taj talas dođe do nekle, odbije se i vrati se. Tako se dešava u tom, ajde da kažemo, naprednijem, zapadnom, razvijenijem i civilizovanijem svetu. Sve ono što su uzeli bili prirodi, poslednjih 30-40 godina oni polako vraćaju. To rade paralelno i regulativom, pravnom regulativom, zakonima, propisima i tako dalje, ali i podizanjem svesti o potrebi toga. Pa je Holandija, recimo, jedan od najboljih primjera. Oni su prvo sve to očistili, pomlatili, promenili prosto strukturu svega onoga što je bilo na toj teritoriji, oduzimanjem zemlje, takozvanom melioracijom, ali da bi napravili od toga prihode koji su im potrebni i nekakav napredak, da bi u posljednje vreme, kad se to sve stabilizovali, počeli veoma mnogo da daju na to da se sve ono što je nekad tu bilo normalno, prirodno, polako i vraća u nekoj meri. Sa života, sa ljudima, jel? Holanđani su, recimo, tipični za mnogi od tih stvari koja govori o nastajanju ili rastu svesti. Oni su nekad bili najveći pljačkaši zelenog. Ajde da kažemo, pošto sećam se kad smo jedan put putovali u Amazoniju, pa nam je rečeno da tri stvari ne smemo da pipamo, niti da uzimamo, niti da nosimo, a to su bili zeleno, belo i žuto. Žuto je zlato i razni drago kamenje, ono nismo smeli da ne ispadne nekakav šver. Belo, to je bio kokain, i zeleno, bilo šta iz prirode. Čak ni biljkicu, ni životinju, ni ptičicu, ništa nije smelo se dirati. E, ti kolanđeli su najviše od srednjeg veka, od one njihove čuvene holandske istočno-indijske kompanije koja je držala celu Indoneziju i Molučka ostrva i tako dalje, napljačkali najviše tog zelenog na svetu. I to su sve donili i iz toga pravili, kao što su one lale, mada lale su pozajmili od Turaka, ali sve jedno. Na tome pravili ogromne profite i izgradili se kao nacija na donošenju svega toga. Začina, cviler, otko znam šta, sve otud dolazi. Da bi u jednom trenutku, kad su se dovoljno razvili i kad im se podigla svet, rekli, ama ljudi, ajde mi ovo da vratimo. I prvi su koji su zabranili dalju trgovinu tim zelenim, da kažemo. Prvi su koji su zabranili transport svih tih živih stvorova, na primjer papagaja, ono što se traži ovde iz tih egzotičnih zemalja, raznih pelcera, nekih biljki, sadnica i tako dalje. Prvi su oni to uradili. Oni su u tom smislu karakteristični što su dopustili da se taj talas vrati u onom trenutku kad su se zaimali i kad su, ajde da kažemo, postigli neke primarne ciljeve. Kako da mi sprečimo da se ne desi taj komentar, lako je njima, oni su se nakrali. Kako kod nas da se desi taj neki, da se talas vrati, kada će talas da se vrati? Kod nas najveći problem siromaštvo, u oba smislu, siromaštvo duha, ali pre svega siromaštvo ljudi, realno, jel'i? I kad se te stvari izbalansiraju, te dve, svest o nečemu, a svet se podiže, pojmanem, znanjem, na primjer, i standard ljudi, onda će nekako lakše to da ide. Ne možeš ti da ideš sa seljaku da kažeš, ama čoveče, to ubijaš te fazane, na primjer, da nema šta da jede, na primjer. Taj balans i mi moramo da tražimo, čekamo, ali stalno moramo na tome da radimo, stalno da podižemo sve, stalno o tome da pričamo, pa će svakog sledećeg dana biti malko bolje. Da. Ne možemo mi jednim propisom da zabranimo i da očekujemo da će svi da ga poštuju ako niko ne kontroliše njegovu primjenu. Što imamo? Imamo veoma mnogo toga
takvih situacija kod nas. Pričate mi nešto za solitere isto. Da, da, za visoke građevine, to je jedna zanimljiva priča, veliko iskustvo istočne obale Sjedinjenih Američkih Država. To je inače ruta kojom se ptice selice od ozgo iz Kanade, s Labradora i uopšte sa severa, sele na jug Južne Amerike, ovaj, na jug Severne Amerike, Florida i tako dalje, ali i oni koje se sele u Južnu Ameriku. Veoma veliki broj to. Te su selitbe, radi se milijardama jedinki nekih, na primjer, 100-150 vrsta ptica. I te su ptice odjednom kad su počeli da niču ta velika naselja, bile zbunjene prvo svetlima, rasvjetom noću, jer ptice se sele i danju i noću, one neprekidno lete. Znači, prvo su bile rasvjetom zbunjene i tu je bilo čuda i čudesa, tu je bilo udaraca u te razne reflektore i dan danas ćete vidite noć mrtvih ptica ispod onih, kako se zovu, svetionika. Aha. To je upravo zbog toga. E sad, kad su počeli visoke zgrade koje još imaju staklene fasade, to su milioni ptica udarali u njih, New York, i dan danas ćete vi u New York, ali o tome se malo priča, ima fotografija, to je tužna priča, pa nije baš onako da se mnogo plasira, povremeno u nekoj akciji zaštitara se i to. Vi ćete to da vidite u vreme selitbi. Stotine mrtvih ptica ispod nekog pojma, nemam, Sigrim's building ili koja je staklena tamo zgrada, već ne znam ja, jer ptica staklo prepoznaje i dalje kao neko nebo. Kao ogledalo, da. Jeste, kao ogledalo i tako dalje. Te stvari, o njima se vodi računa, sve više i više, pa se koriste neki premazi koji više ne izgledaju tako, pa se na ta stakla lepe nalepnice sa siluetama u prirodnoj veličini ptica, da se vidi da je to neka vrsta prepreke i tako dalje. To može da se vidi na kod Careve ćuprije na nadvožnjaku i tramvajskoj pruzi u Beogradu. Na onoj ogradi? Na ogradi, da bome, staklenoj ogradi. To može da se vidi, to, kad su podigli staklenu ogradu, onda se neko od nas zaštitara ptica setio i sugeriso njima tada, dajte ljudi, stavite i to, jer su ptice počele u to, one stalno preleću sa senjaka na hipodrom i obratno, i onda bap, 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 i ginule su svakodnevno. E, kad je ovo stavljeno, ta stvar je malo da, ima dosta tih zvučnih zaštita koje su providne na ovim autoputima. Eto, to je otprilike. Da, da, interesant. I te stvari će sad sprečiti. Mi imamo sad neverovatan zahvat, ono, to se zove Beograd na vodi. U Beogradu. Neverovatan. To je sve bilo močvara nekad. Da, bome, to je sve nekad bila bara Venecija, što kažu. Da. Završetak Mokroluškog potoka, koji se polako regulisao, pa kad je Mokroluški potok stavljen u ogromnu cev, onda su te bare počele se smnjuju, pa i to, i tu rađena određena melioracija nasipane i to je prestalo da je bara. Ali, vekovima ili iljadama godina su tu neke ptice dolazile, navikle su generacijski, to se njima u DNG ucrta, gde su mesta, čak to čitaju i kako se to zove, geomagnetičarski ili geomagnetski u sebi imaju ugrađeni poriv određena mesta ubeležena na ko zna kada, hiljadama godina ranije. Ko GPS? Pa jeste. I to je stvar koju su ptice koristile i odjedan put ti vidiš kad se promeni to mesto, odjednom tu dolaze neke ptice izuzetno zbunjene, šta će biti s njima i niko ne misli šta će biti zaista s tim pticam. Gde će one da nađu kad su se navikli i tu žive i to je prosto njihova vrsta ambijenta.
ono što se zove biocenoza, oni žive u takvom prostoru. E, tako je isto, tu su se sad promenile neke vrste, ali dosta vrsta je bilo i na tom mjestu. I biljaka i životinja. Sve je to buldozer ogreba očistio i ništa od toga više nema. Proći će decenije dok se tu ne uspostavi neka nova biocenoza. Nikog nije bilo briga da ostavi komad nečega gdje će i dalje te životinje ostati. Nije bilo da se radi u delovima, ostavi se taj šumarak, ne dira se, gdje potpuno prirode. Kako sad u svetu rade? Recimo, Evropska unija sad ima propis koji je dignut sa 7% na 10% obradivih površina da imaju, da moraju da imaju šumarak. Gdje je i žbunje, i šuma, i tako dalje. Vojvodina, znači, mora da ima svaka njiva 7%, naprimjer, ali sad je u Evropi to podignuto na 10%. 10% šumarka ostavljeno kao nekad što je bio. Kao što sad izgledaju salaši. Znate, kad ih pogledate, oni su šumarci u stvari, jeli? E, to je propis u Evropi i on se poštuje. I tu sve ptice odande donde mogu da prelete, a da ne budu plen, mogu da se skriju. Sve životinje mogu, ne znam, srndać ili već ne znam šta. I o tome se razmišlja. Kod nas je, nažalost, o tome još ne razmišlja. Kod nas je želja za što većim poljem, onako jeste, da bi moglo lakše da se obrađuje. Prvobitna akumulacija već 200 godina. To je naš problem. Što smo zarobljeni u prvobitnoj akumulaciji kapitala. Jeste. Tako da je to je naš veliki problem. To je nešto o čemu mora da se razmišlja, o čemu mora urbanista pre svega da razmišlja. A na mikroplanu, na manjem planu je i svaki arhitekt. Pa ne možete, evo, baš sam neki dan video novu jednu zanimljivu zgradu u Tirani koja se podiže. Te su odmah ostavili deo parka i odmah počeli, dok se zgrada pravi, da sade neke stvari, a kad je završena, doneli su drveće od po 5-6 metara. Jeste skuplje, ali ti to sadiš za ovu generaciju, a ne za praunučiće. Kod nas se uzme, očisti se, podigne se kuće, a onda razmišljaš, a onda bi mogao ovo, onda bi mogao ovo, onda bi mogao. Sve si promenio, sve si upropastio i zaista će tek tvoji praunučići u tome da užive. Ali je neverovatno ni osjećaj posaditi drvo. Ja to preporučujem svakome. Ono, znači, taj osjećaj je... Ko nije posadio drvo za godinu svog života, taj nije ostavio impakt na ovu planetu pravi, pozitivan kvalitet. To je nekako onako baš fenomenalno osjećaj. Ovdje je dosta spašeno, onog inicijalno koje je bilo, dosta je uništeno. Međutim, ono što je problem je što na nekim zelenim površinama je naneto puno šuta u podlogu. To niko nije odnosio, nego su oni prosto od nekog šuta popunjavali rupe i onda naneli zemlju, tako da na nekim mestima drveće ne može da uopšte da se primi, primila se već trava i ostalo, ali recimo znam da su ljudi želeli da oplemene malo prostore i da se na nekim mestima jako brzo uništi bilo kakvo drvo ili bilo što se napravi na tom mestu, da su se samo na nekim mestima primilo, da se samo na nekim mestima primilo drveće. To je potpuno jasno, to je nerazumevanje ili ono nedostatak svesti o onome što je pored tebe. Ti moraš, da bi se bavio time, moraš da znaš sve aspekte toga nečega. Šta je potrebno tom drvetu? Pa neće ono, ako nema ono što mu treba, neće, prosto neće. I neće ako mu prve godine kad ga posadiš, znači naredne cele godine, daješ 10 litara, govorimo o drvetne, ne govorimo o prutu, ne daješ najmanje 10 litara dnevno vode. Trebalo, ne trebalo? Mora da ima zemlju oko njega. Pa da. Da.
Ali recimo, vi ste mi potpuno promenili pogled ka žbunju i ka svemu tome koliko... Žbunje je veoma važno, vi nećete vrapca da vidite bez žbunja. Da, ali nikad ne bi on razmišljao kao, ajde posadim žbun. Uvijek bi pomislio kao, ajde zasadim drvo. A nikad ne bih pomislio kao, pa mogu bi, ovdje bi baš bilo dobro žbun. Mogli bismo celu emisiju žbunu da posvetimo. Žbun ne samo da je likovno lepa stvar, ako se izabere pravi za određeno mesto. Ili ako se oblikuje, ako je iz te fele žbunova koji se oblikuju. Ili ako je cvetni na ovaj način ili nije cvetni, plodonosni, pojmane ognjeni, grn, berberis, šta god hoćete, ono što je uobičajeno kao gradska stvar. Ne samo da je likovno lepa stvar i korisna u smislu zelenila koje pravi kiseonik i tako dalje, nego je to i barijera od nekog pogleda na mestima gde treba da bude, kao što je živa ograda, i živa ograda je žbun, ligost, onaj koga najviše kod nas ima, i skrovište za niz vrsta, najpre ptica. Vrabaca u Beogradu nema samo u onim zonama gde nema žbunja, barica i prašine leti. Samo u tim zonama nema vrabaca. Vrabac bez žbunja je izložen svemu. I ranama kad je mlad i kopcu kojem je to omiljeni plen. Svemu. I on je nevjerovatno strah. Pa čak i ljudima. I ako nema žbuna u kojem će da boravi, a naravno što spava noć, vi ćete kod dobrog velikog žbuna često uveče čuti čučure vrapci koji su došli tu na spavanje. Ali vratite pažnju ako idete negde gde ima žbunja, neki šumarak, neka ivica po periferiji i tako dalje. Bez žbunja nema vrabaca. Tako da nije tačna priča da vrabaca nema u Beogradu, nema ih samo u tim visoko urbanizovanim zonama u kojima niko nije mislio na vrabce. A prašina i prljavština isto? Pa ne prljavština, nego prašina u smislu dirt. Na engleskom je baš ta zemlja. Pa sad nešto što je zemljano, to nešto što je zemljano, tu će uvek, kad je suvo vreme pod suncem, da se napravi ona prašina u kojoj se vrapci kupaju dobrim tokom cele godine. Ne, naravno, zimi se kupaju u snegu, ali u kojem se kupaju, jer na taj način, unoseći prašinu neke vrste ptica, a vrapci spadaju u njih, se brane i od nekih nametnika, od nekih štetočina koji ulaze u njih. I tako dalje. A ulegnuća u kojima će posle letnjeg pljuska se zadrže barice dan, dva, su nešto gde će oni da piju vodu. Jer nema više česama na ćošku ulice, nema više tih nekih fontana, osim neke smešne fontane tamo u gradu. Mislim, nema mesta gde će oni piti vodu. Raste svest kod nas da treba da imaju osim hranilica i pojilice leti razne te naše ptičice, ali to je nesigurna stvar. Odeš na godišnji odmor i gotovo. Da, nemoj. A koliko je istina ono kad smo pričali o golubovima i to je nešto često što se nažalost govori za golubove, da su leteći pacovi, da prenose dosta bolesti. Sad ste pričali kako se vrabac reši toga sa prašinom. Da li se golubovi rešavaju toga? Pa i golubovi imaju tu neku otpornost, ovi kako ih zovu feralni golubovi ili ovi naši. Ne možemo, zato što vrapci imaju ekskluzivno pravo da budu pokućarci. Ne možemo da nazovemo i golubove pokućarci. Čaršijanci golubovi. Oni imaju veliku otpornost, ali imaju veliku smrtnost i dosta nekih bolesti koje nema. Međutim, imaju i visok stepen reprodukcije. Tako da njih uvek ima. Kako su se ozbiljni gradovi
rešavali i rešavaju prevelikog broja golubova. Niko od njih se nije, ne rešava golubova uopšte, da ih sasvim skloni. Mm-hmm. Nemašte vi Veneciju ili Firenicu da zamislite bez jednog golubova. To prosto ne postoji. E sad, imaju određena sredstva farmaceutsko-hemijska koja izazivaju neplodnost kod određenog broja ptica. I onda se ta populacija hrani semenjem, jeli, to jest njihovom hranom koja je potopljena u to. I onda 2/3 njih ne može da se reprodukuje. To je otprilike ono što se radi i kod pasa, lutalica i mačaka. Sterilizacija. Sterilizacija. Eto, to je vrsta sterilizacije za golubove, ali to ozbiljni gradovi znaju kako se radi i to rade i rešavaju problem na taj način. I nikad se to pre ne namnoži. Kod nas gledaš u nebo, da li ima kopca da ih potera, misli. Da. Meni je interesantno koliko se malo brinemo o pticama, a koliko je, recimo, bird watching sada velika stvar u turizmu globalno. I mislim da, da je naš biodiverzitet i ovakav kakav je izuzetno privlačan za strane turiste i da da vole da dolaze u Srbiju. Kakvi smo tu i kakvi su potezi oko Beograda po tom pitanju? Kao uvod za taj deo priče ću vam ispričati nešto što je iz vašeg posla, iz vaše fele. Ćerka osnivača jedne velike advertising agencije, za koju ste sigurno čuli, Leo Barnett, je bila bird watcher. I ona je napravila, čak postigla rekord od 10.000 vrsta ptica, pa da je mogla, jel? Dobro su zarađivali i putovala je po svijetu, mada to ništa nije previše skupo putovati i gledati ptice. I ona je uspela na kraju ne samo da vidi 10.000 vrsta, nego i da neku svoju tešku bolest odloži, pomeri i na kraju izleči. Bird watching, tim putovanjima, valjda misleći na to, a ne misleći na ono, tu se nešto izdešavalo. Što je promenila toliko sredina? Čudo. Inače se ona iselila, bila i živjela s mužem na farmi nekoj. I prosto, evo sad, nema šta, gotovo. Dok je neki komšije nisu nagovorili, ajmo do Aljaske, im izgled da se gledaju ptice na Aljaske. Ona je otišla i zarazila se time. Na kraju je skončala posle 20 i nešto godina, poginula u teškoj saobraćajnoj nesreći autobusa na Madagaskaru. O Bože. Ali je videla 10.000 ptica, 10.000 ptica, vrsta, kojih toliko i ima. Ima ih možda tada, kažem, i preko 10. Jer nauka sve više razdvaja. Da. Nešto što smo mislili da je jedna vrsta, u stvari se vidi da su dve, pa se razdvoji na dve. Tako da se računa da sad ima možda čak 10.400 vrsta. Ali dobro, operiše se sa 10.000 vrsta ptica. Eto, hoću da kažem koliko je bird watching zanimljiva stvar sa svake strane kad je pogledate. Ona je sad turistički gigant. Posmatranje ptice u svetu. Iz tog razloga su i čak su prihodi od turista koji idu da gledaju ptice veći nego od turista koji idu da kisele noge u Mediteranu ili već ne znam da. To dolazi polako i do nas. I sve više interesovanja ima i za takve stvari. Ima interesovanje za nešto drugo mnogo jače, a to su lovci. Lovci, naročito je tradicija ovde talijanskih lovaca, mada ima iz Austrije, iz Nemačke, koje puštaju ti lokalni moćnici na mestima na koje ih pozovu i puste da love. Puštaju i dozvoljavaju im da ubijaju šta hoće.
pre jedno 15-20 godina je bila afera, koje se sjećate, da je zaustavljen kamion hladnjača sa 11.000 malih ptica pevačica, koje je pobio neki lovac Italijan, i pošto je to u italijanskoj gastronomiji, a naročito na jugu, su te ptičice veoma važne, on je to potovario 11.000 komada. Potovario, sećam se da je po prvi put kod nas, tada je bio neki Vlado Manojlović, javni tužilac za celu zemlju, glavni javni tužilac, skočio i lupio rukom o sto i rekao, ja pa ne može više to. Jer je to uvek malo politička nezgodna stvar, pa šta će biti, pa ne znamo, pa uglavnom su ti lovci neki moćnici, pa daj da ih ne diramo, pa kakve ptičice i tako, nije važno i tako dalje. Imali smo zabranu pre 10 godina, 15. Lova kod nas, lova na grlicu. Grlica je postala ugrožena, još uvijek je ugrožena ptica. Tu zabranu su upravo iz ovih razloga, neoliberalnih razloga lova. I naplaćivanja od tih svih lovaca, oni lepo plate pristojbu nekome. U Skupštini Srbije, pred svima nama, bio je televizijski prenos. Promenili, dali nalog da se to promeni i ubrzo je to promenjeno, da ona više nije. To je da je skinuta zabrana slova na grlicu, jer to treba tim lovcima. Nažalost, u tome su učestvovali i današnji predsednik i Čanak, ona iz Vojvodine. Zajedno su otprilike radili na tome. Na to ćemo svakodnevno nailaziti, na tu vrstu otpora. Ali kad pravi bird watching bude zaista donosio više, a on već donosi, samo da to nije poznato, više prihoda od lova, da, ono lovljenje, izlovljavanje ptica, pa to je, znate, vi imate fazanerije i dalje koje gaje fazane, koje onako mlade polupitome, jer se gaje u fazaneriji, puste u krajem septembra u prirodu, i možete zamisliti kakve to ptice koje posle u oktobru i novembru kad se love fazani, ti dični lovci nalove. Možete zamisliti. To ti dođe na pušku. Ko pecanju u ribnjaku. Pa ko pecanju u ribnjaku, da. E, zato je bird watching važan, jer bird watching diže svest o zajedništvu nas i ptica u toj prirodi, ali nas malo i tera da nešto naučimo o tim pticama, da prepoznamo koja je ona vrsta, kako se ona ponaša, gdje ću nju da ošacujem, da neću da je vidim na steni ako je ona šumska i tako dalje. Kako zvuči. Da, bom. I kako se glasa. Gde su najbolje pozicije za ptice u Beogradu i oko Beograda? Sad je u svetu, vi imate čitave turističke organizacije koje se bave samo time. U Njujorku imate 10 turističkih organizacija koje organizuju bird watching po Njujorku. Samo to. Brooklyn, na primjer, imaju za Brooklyn. Evo, u Brooklynu imate sad onu neku zelenu transverzalu, ili kako se zove, pešačka staza, na zapadu Manhattana, prema Hudsonu. Sad imaju turističke organizacije koje organizuje bird watching samo tu, jer su se ptice sad sklonile. To je bivša trasa spoljnog metroa. Dobro. Ono koje je išao gore, nije podzemni, da, nego nadzemnog, i ona je pretvorena u veliku pešačku stazu. O tome nešto Vesić mašta za bivšu prugu koja ide oko Kalemegdana, da se i kod nas to kao napravi. Da. Mislim, njega, ja mislim da zanima samo procenat. I te gradske ture su neverovatno važne. A posebno u Beogradu, koji na 3 kilometra od centra ima veliko ratno ostrvo,
koje i dalje nije, ono je napadnuto, ali i dalje se na njemu neke vrste ptica drže, i preko, na onoj strani Dunava, tu čuvenu Beljaricu, koja otprilike, ajde da kažemo, ide od jednog mosta, Pančevačkog mosta, strana. Sa Borčanske strane, dobro. Da, to jest počinje Krnjačanska, pa Borčanska, aha. Da, da, dakle, od Pančevačkog mosta, dobro. Pa do mosta Pupinovog mosta, samo da kažem kinesko. Znači, pa, i, sinonimi. Da. E, i cel, sve to je u stvari još nešto, mada je napadnuto preko puta Zemuna, vidjet ćete, ako se šetate u Zemunu, vidjet ćete da su tamo milion nekih sojenica koje sve više liče na solitere. Tako kod nas to bude, kao što je urađeno i na Savi, mm-hmm. onom vodosnabdevalištu, i to je sad postalo, oni se tu sad brane, to više niko ne može da skine. Bivši predsjednik ima kuću tamo, možete zamisliti onda da, ovaj, kako stvari stoje. E, ta Beljarica, dobro. I Kozara i već ne znam kako se zovu sve te stvari od Jojkićevog kanala, te stvari bolje ribolovci poznaju nego bilo ko drugi, ali i birdwatcheri, ptičari. A se završava sa to, rekli ste od Pančevačkog mosta, znači to nije ono na Reva i ostalo gde su isto nasipali nešto. To, je to jeste, ono to dalje... odatle, to je odatle počinje. To aha, odatle, još malo dalje. To odatle počinje, znači od mosta počinje, ajde kažemo, gotovo neprekinuti močvarno šumski, šumska obala mm-hmm. Dunava, pa sve do tamo. To je u stvari sve ono što Dunav plavi, da. Jeste. Mm-hmm. Tu možete da vidite 150 vrsta ptica. Tu možete da vidite da se nigde u Evropi nemate tako blizu centra grada da se leže orao, najveći naš orao, bilo repan. Već tu može da se vidi. Tu se, čak se i legu tu imaju gnezdo. Da, da, fenomenal. On je, svoje vremeno je bilo gnezdo i na velikom ratu mastrva, ali mislim da je poterano dakle. Mm-hmm. A šta sve može da se vidi na velikom ratu mastrvu? Pa svašta nešto može, ali šta je problem tu? Taj lido koji se aktivira leti, dobro. Onda uznemirava ptice, dobro. Plaža, mm-hmm. I onda svi ti koji idu na tu plažu, da je taj deo, da je nešto ograđeno, pa da ne idu u dubinu veliku, međutim idu je ko kako hoće, a onda i čišćenje obala od tog nekog žbunja. I one postaju izložene i tako dalje. I ima nešto ptica koje su po tom visokom drveću i tako dalje. Povremeno neko ode obori drvo zarad nekog drveta, natovari u čamac i tera kući za loženje. A ove ostale šumske površine, što znam, Zvezda Ravala, Košutnjak, sve kakve to, su? Sve, sve to, dobro, Avala je recimo, oni delovi koji su nenapadnuti gradnjom su i dalje, dalje su ta biocenoza koja je vekoj. Mm-hmm. Košutnjak je poprilično, ajde kažemo, nedirnut. Još uvijek, ono, srce Košutnjaka je nedirno. Tako da ono čega je bilo tu pre 200 godina, osim ako ga neka hemija nije oterala, mm-hmm. je i dalje tu. A ovi veliki projekti, što znam, oko Bora, sa rudarski, ovi oko Jadra i ostalo, kako oni utiču na, pa utiču, na ptice? Kako da utiču na sve? Znači, utiču na sve i zbog toga svaki veliki projekat koji se radi jeste danak progresu, ali sad smo toliko svi zreli, toliko dobro poznajemo sve, moramo da uradimo prateću dokumentaciju koja će prvo da istraži sve uticaje na prirodu, pa onda da napravi projekte kako da se negativni uticaj spreče i kako da se što više onoga očuva i tako dalje. To nas ponovo vraća na onu priču iz Evrope gde na njivama, zamislite sad da vam neko dođe i pretvori sve u ogromnu njivu. Naprimjer, taj, kako se zove, litijum, rudnik litijuma. Ili onaj površinski
u ovaj rudnik lignita, da vame ili da sve. Dakle, ako to. E, ako napravite ono što prave sa njivama u Evropi, da propišete da 7%, 10% mora, i to na neki način povezano, kao neka mreža, ostane, e, onda ćete malo da poskupite ovima njihov posao, ali će i dalje biti taj posao isplativ, izvodljiv i tako dalje. Pa dobro, mora da se napravi institucija, da ne može tamo da neko plati i da tamo se potpiše, nema negativnih uticaja. Mi imamo institucije i propise i zakon, sve imamo. Samo što to se ne primenjuje najčešće i to su stvari koje niko ne kontroliše. Tamo gde su, gde je, što kažu klinci, gde je kinta, tu je teško primenjivati. Mm. Kad ste pominjali New York, pominjali ste selice. Kako selice utiču na uopšte celu ovu priču, jer one su nekako sezonska stvar i treba im čuvati ta gnezda koje su napravile prethodne godine, sve ostalo, i kako one utiču na ostale ptice, kako utiče održavanje zelenila na taj deo, i koliko one utiču na pomeranje ostalih ptica koje su ovde u kontinuitetu stanarica. Dve najpoznatije vrste kod nas su lastavice i rode. Da. I to učimo od prvog osnovne u školi i tako dalje. I to su slatke priče, i to je onaj deo gde su ptice duboko zašli i u našu kulturu. One odlaze u određenom trenutku, vraćaju se u određenom trenutku. I jedne i druge grade gnezda koja je potrebno samo da se doprave iduće godine, a novi neki, ajde kažemo potomci, će od početka da počnu da prave. Znači, one prošlogodišnje ili pretprošlogodišnje ptice koje su se izlegle i preživele i ponovo se vratile, one će na nekom mestu tamo početi nove. Mm-hmm. Tako da neke laste se usele u staro, malo poprave, neke, boga mi, prave i nova gnezda pod strehama. Tako je isto sa dimnjacima ili banderama sve više u Banatu. Mm-hmm. To sam vidio kod roda, da su sve više prešli sa dimnjaka na bandere. Zato što dve su stvari. Aktivni dimnjaci im prave problem. I oni njima. Jeste. I ljudima, nekad ljudima nije smetalo da im crep onaj ondašnji. Mm-hmm. A to je više bilo po Banatu od slame ili od trske krovovi, da im ukake rode. Međutim, sad im to smeta, ne izgleda im lepo. Ljudi su poboljšali svoje estetske sposobnosti. Kriterijume. I to im smeta. I onda i oni malko teraju te rode, prave im, ajde kažem, one šiljke što se prave za golubove na tim gnezdima, ne bili premestili negde na neko drugo mesto. I onda oni bandere zauzimaju po... Rodama je važno da su u zaštiti ljudi na neki način, u ljudskom naselju gde se svašta nešto dešava i gde neće doći lisica, gde neće doći orao i lako i tako dalje da ih ugrozi, i zato isto tako i sa lastama. Da, ja ih vidim da love po njivi, vidim ih da love u polju, one idu, lete, ali su gnezda uvek u urbanom sredini. Pa to je sigurno naravno zbog mladih koji ostaju sami u gnezdu. Mm. A inače, rode su carevi tih takozvanih vlažnih livada, i uvek će u selima blizu kojih ima tih vlažnih livada, jer tu ima žaba, ima svega i svačega. To su one periodično plavljene livade s proleća, na primjer,
kad izlije neki tameš i već ne znam ti bege i šta sve to ima po Banatu. I milijon malih ribnjaka. Jeste, i upravo zbog toga je ima, napuni se vodom pa se vrati do jeseni i tako dalje. E, one, kad se ta voda povuče na tim mestima, love. Nisu kao čaplje da ulaze u vodu, rode, ne love u vodi, kao što čaplje love ribu i tako dalje. Ovaj, već su, ono, roda je skoro svašta. Sve što se mrda, ona, od velikih insekata, žaba, pa i ribica koje su ostale u tim baricama, da, miševa, da. Mislim, sve to love. A se uvek vrate u svoje gnezdo? Uvek. Uvek se vraćaju u svoje gnezdo, osim ako im neko sruši ili pa moraju prave ponovno. Inače, uvek. I lastavice se vraćaju uvek u svoje gnezdo. Ono koje su napravili. A se desi da roda od tuđeg gnezda? Ne. To se ne desi nikako. Ako, sem ako ne vidi u neko drugo da je napušteno, da je taj negde pa to. Stradao, usput i tako dalje. Roda, šta ako ali imamo gnezdo? To recimo, neće roda koja ima svoje gnezdo. To možda hoće neko od mladih koji nema još uvijek svoje gnezdo i treba da ga pravi. Ko treba, znači ako je gnezdo napušteno godinu dana, jasno. Postoji šansa sledeće godine dođe neka nova roda. Postoji, to, jeste, da si, dopravi to malo, da sredi i tako dalje. Ako je gnezdo i dalje stabilno, ako nije napušteno zbog toga što je nestabilno, pa da, nije za stanovanje. Da, da. Znam da je bila varijanta kao godinu, dve dana nema i onda ponovo se pojavi kao to je. Onda dođe neko novo. Da je došla nova ekipa. Nova generacija. Da. Znam da su u Mokrim Haosu napravili mesto baš kao za gnezdo i kao nadamo se da će doći kao jer pa ima neki način da se privuče kao pa nema ne, kao tu ne. Se ono, samo im napraviš nešto visoko izolovano. Mi su baš napravili namenski na jednom objektu. Ove, da bar malo izgleda kao dobra podloga za, da. Ove, za gnezdo i da su... Ali to je lutrija, ne znaš da li će ili neće. Ako im se ne svidi, to je... Da, da. Verim. To je kao budoarki, onih ptica budoarki, gde mužjak izgine praveći one senice, pravi čuda, donosi u određenoj boji razne šarene stvari, znate ono, samo plave kamičke ili ne znam ja, i polomi se da izgleda fantastično i dođe ženka, jeli, pogleda, ne sviđaju se i ode, evo, tako i ovde. Ja. Koliko onda od tih 10.000 u stvari vrsta, koliko od tih 10.000 postoji potencijal da mogu da se vidu u Srbiji? Pa, ima neka priča između 337 i 365, koliko dana u godinu. Aha. Ali da kažemo nešto preko 350 sigurno može da se... I svake godine se prijavljuje još po jedna neka nova da je viđena, ili od onih koje nisu viđene 100 godina, ili od onih koje nikad nisu zabeležene da su viđene. Aha. Tako, ali računamo koliko dana u godini je otprilike toliko vrsta. I naravno njih ne možete vidjeti u svako doba. Selice ne možete da vidite preko cele godine. Ali postoje, tačno postoje mesta, postoji desetak zaštićenih zona u Srbiji. Gde ima najviše ptice i gde se one čuvaju. I to su najbolja mesta za bird watching. Koje su to sve? Pa recimo imate, ne znam, Đerdap, nacionalni park Đerdap, nacionalni park Tara, da, sad ih je sve više i više. Vlasina, u Vojvodini imate Frušku goru i tako dalje. 10-11, ne znam, možda je, svake godine dodaju još po nešto, je sad koliko se to poštuje kod ovih novih, ali stavno mora da se diže dževa, da se objašnjava ljudima, e, nemoj to tu, ovo je zaštićeno i tako dalje. Kao što je ta akcija bila neka, ama ne secite više tu Frušku goru, to je nacionalni park. Pa to. Ali kao ne valja nacionalni park ako se ne proredi malo. Taj da mi nikad nije jasan. U stvari, to je glavni problem što smo, mislim da smo mi zarobljeni u toj prvobitnoj akumulaciji kapitala. Jeste. U kontinuitetu i kod nas nikako da dođe taj trenutak da se taj talas odbili u stvari, da se... Da nađemo taj, ajde kažemo, ne primarni, primordijalni način sticanja, nego neki sofisticiraniji, sekundar,
gde ne rušiš sve pred sobom da bi došao do nečega. I gde ne misliš samo na sebe, nego misliš i na još nekog. Što je moja baba govorila, imaš li ti dijete dušu? Moraš da imaš dušu. Mislim da je ovo super, da ovim završimo. Okay. Hvala vam puno, mnogo mi je drago što smo se upoznali. Mislim da bi bilo dobro da napravimo još neku epizodu o nekim drugim temama o kojima smo pričali. Ovo smo nekako zaokružili sa ljubavlju prema pticama i kombinacije sa životom našim i sa arhitekturom koliko smo mogli. Hvala vama. I to bi bilo to. Hvala vam što ste ovde, hvala vam što ste uz nas. Ovo je bilo još jedan epizod, još podcast 1. Ostavite nam neki share, like, subscribe, preporučite nas prijateljima, pogledajte neku od prethodnih epizoda. Ukoliko želite nas podržite, linkovi do PayPal i Patreon naloga su u opisu ove epizode ili imate ono Join Dugme na YouTube-u. Hvala našim sponsorima, to je Beans Kafa, uz koju sam razgovarao sa svojim gostom, Skandinavijan Design Centru, u njihovim stolicama smo sedeli, i Grooming Mastersu, oni su mi poslali komplet opreme za brijanje da sijam za vas u svakoj epizodi. To bilo to i gledamo se i slušamo sledećeg četvrtka. Ćao, bye.